Ideja o vraćanju nije naša. Mislim, to je suludo da sad mi preuzimo na sebe. Iskonska stvar. Da, mi imamo decu, došli smo ovde, sad smo mi prvi. Koliko je stotina puta nekome palo na pamet da dođe da živi ovde sa decom. Ali prosto ili nije bio trenutak, ili nisu imali moment, ili nije imalo podršku, ne znam. Nama se to sve ujedinilo i onda smo shvatili da mi imamo silu. Da mi treba da imamo silu, da mi pokrenemo. Prvo, imamo ogromno životno iskustvo. Kao što znate, roditelji smo petoro dece, različitih uzrasta, različitih, znači imamo iskustvo, bili smo, videli u raznim poslovnim ambijentima, se kretali, imamo tu neku svest. Znači, naša je dužnost da mi nešto pokrenemo. I kada smo došli da živimo i kada se stvorila mogućnost da zaposlimo ljude, naša ideja inicijalna je bila da zapošljavamo mlade ljude i da se stvara svesna zajednica. To je malo teže bilo, zato što i dolazili su mladi ljudi, vredni ljudi, ali kažu ne možemo, nemamo gde s decom, nemamo školu, nemamo kuću, nemamo početni kapital 10-20 hiljada eura da renoviramo mi neku staru kuću. Bilo je tu 1000 prepreka. I tako nekako 2 godine kasnije, sada već postoji tu jedna svesna zajednica ljudi, postoji nekih 8 deteta uzrasta od godinu dana do 15 godina koji su tu negde među nama. Sunce se pojavilo. Pojavio se znak da prave ubeđenje nađu svoj put. Nekada za godinu, nekada za dve, nekada u trećoj generaciji, ali ono za što se borite uvek nađe svoj pravi put. Dakle, ti roditelji, oni su se pojavili od skora. Znači, to je mlada ideja, zato što su oni pojavili u prošlih godinu dana, možda kako je korona dozvolila da deca se školuju online, zapravo stvorili su se neki novi sistemi vrijednosti koje niko nije verovao pre korone da to može da se pojavi. I onda su ljudi počeli, aha, pa evo deca malo online, ali to je sve teže. To je neodrživ sistem i to nije zdravo za jedno dete. To je toliko... Bez kontakta i osmeha nema ništa. Toliko štetno i za našu decu online. Oni nisu imali radne navike, oni nemaju društvo, nemaju okruženje. I sada kad su se pojavili već tih 8 dece, to je bila sjajna šansa da ih zadržimo, da njihovi roditelji rade, da imaju mogućnost da se ekonomski ostvaruju, da žive u takvom jednom ambijentu, da imaju drugare, jer koliko vi imate prijatelja u životu? To je jedan prst ruke, je li tako? Ne može. Znači, I mi ne idemo na to da njima se treba 100 dece, da tu treba da bude neka galama, jer i u odeljenjima u kojima smo mi bili 30-40 ljudi uvek imate grupice. E tako da njima treba makar grupica gde oni mogu da se porede, gde mogu da se zdravije razvijaju, gde mogu da rade neke timske aktivnosti. Svako traži svoj prostor. Da, svoj prostor. Tako da jednoj ovakoj svesnoj zajednici mi nismo bili takvi entuzijasti da sad mi očekujemo sad će da dođu kamioni i autobusi ljudi i želimo da živimo. Mislim, to ide polako. Tako to je. Ide polako i parola ne postoji. Da, i kreće da se razvija. Sada ih je malo, ali su izuzetno, izuzetno jaki. To su deca koja imaju potencijal, to su deca koja žele da ostanu ovde, ne zato što nemaju gde da odu i ne zato što im je ovde bolje nego gde su bili, već zato što i oni veruju da je ovaj ambijent ono gde će oni najbolje da se izraze. To je dete od 5 godina. A to je početak nečeg novog za ovaj prostor. To nije početak, ovo je bilo kraj. Ovo je restart. Znači, bravo. Bilo je dno. Dno, tako sada je. Treba da se dignemo i da se pokrenemo da ovaj kraj dovede decu, jer ovde sve novce možete da dokupite, možete da napravite put novcem, možete da napravite neke preduzeća novcem, možete da ljude motivišete da rade kroz plate. Šta ćemo sa decom? Decu ne možete da kupite. Deca neće ako im nije prijatno. Pa evo, probajte da dete povedete u bioskop kad neće, probajte da ga uspavate kad neće. Deca imaju svoj ritam. I mi treba da pratimo ritam dece. Ovih 8 dece su pokazali trenutno 8. Sigurna sam, ali sigurna sam, ko što znam... Da će ih biti 18. Da će ih biti 88.